Gaći Gaming! Dobrodošli nazad! Kako je mutno pod vodom, e? Kako dobra voda, bre, kako se dobro vidi, ha? Kako se loše vidi? Kako čudno izgleda, bre. Prasci Gaming! Evo ga, brat! Jednu epizodu Series Sam-a, vidi ga ovaj... Šure ga! Mamicu mu jebem. Šesta epizoda, jel da, brat? Pa valjda je, brat. Ne znam ja da brojim do pet, brat. A da li se ona prošla računa, brat? Ma jo, ako ono prošlo nećemo ni da izbacimo, tako da... O, pokupio sam jedan HP, dođi ovdje, evo ih. Evo ih. Bravo, Vuki. Vuki Zezonijević. Vukanču Zezonijević, zvani... Naduvajte mi ja, šanse. Zvani, ooo, pa, evo ga, koliko brzo, brate, ovo leto što on baca, e. Zvaljuješ? Da, brate. Ovo što on baca, brate, ima neko ubrzanje. Brate, ne mogu da se odbranim od ovoga, kad mi baci, gotovo je. A jebi ga, ja se odbranio, brate, sad. Odbranio kad samo mene gađe, brate. Pa, moraš se snađiš. Pa, šta bi ti onda? Kako bi si ti snašao, brate? Eto, tako. E, se čuje Kerovi, a? Da, da. Miško Burazir... Pozdravljaju nas, brate. Pričali smo o Miško, e, on je onaj odloglašeni... Mislim da nije, ovo su džukele. Ovo su ovi komšijski, brate, retriveri. Pa nije ona. Labradori. I ostala sranja. Oooo... I ova moja džukela izgleda je duda. Go, Johnny, go! Go, brate! Evo i... Tu si, pičko. Tu možeš drvo da sruši. Pičko, da, bre. O, čujem ga, u bulju mi je ušao, e. Ovo mi eksplodira u bulji, e, to će da boli. Da libo, e. Evo, što nema neki jedan health, jedan pancir da uzem, brate, jedan štit. Misli da će da bude negde ovde, a? Ne znam, voleo bi, bret. Čekaj, bre, opa, shield. Shield i amunition, brate, to je to, šta, idemo? Da, idemo dalje, bret, šta? O, ne idemo, bret. Hoću dalje, bret. Dođi. U mamicu ti jebem. Ajmo, svi na Vuki, ja snimam vas, bret. Izaći ćete na YouTube, e. Kad sam rekao da će izaći na YouTube, svi na mene krenuli. Vidjeli da si sisica, brate. Hoće da budu poznati, brate. Puć! Kako volim kad ovako idi, samo mi naleti odjednom, brate, na... Na volej. Na nišan, brate, i bljas! Na volej! Back to the basics. Ajmo, brate. Šta te čekam ili, brate, šta, brate? Uzem amunition. Ajde, taman da upalim štopiricu, e. Da. Ajde. Ček da isklikćem ja ovo sranje. Kurac ću da isklikćem, kako se ovo isklikće? Šta radiš, brate? Evo mogu to klikću. Ajde. A klikćeš, brate? Brate, imam naš koliko poruka, i sad nemam, brate. Ti si lud, batali to, brate. Da samo trebam da uđem i da izađem. I gotovo, brate. Developer cheats enable, brat. To ne mogu da skinem, brat. Collect this shit. Oh, fuck. Ako me pogodi, gotovo je fuck. Dobro je, brat. Nije, brat, što bi bilo gotovo? Vidi ovo. Dođi. Promušio sam ga, mamicu. Promušio sam i ovoga. Ma, zajebe ovo promušivanje. O, me zajeba ovaj. O, dakle, brate. Koliko je ovo dobro oružje, e. Puklim na jednu stranu, ovdje na drugu, brate. Pazi... Sam ubio na kraju sa dva pištolja, brate. Koliko ih ima više? Toliko... Ček, čuje se, evo ga, od. Evo ti ga jedno kape, pokupi ga, brate. Leđa. Ups! Ne, to, brate. Kako ga ispali ovako u zadnju sekundu, jebote. Dobre, ajde vam, dođi vam. Čekaj, ima jedan health ovam da ga pokupim, bre. To kad pokupiš, a ovo kad pokupiš. Čuš da sam nešto stvar? Bebre,
čuo nešto. Sound attack secret has been found. Sound attack secret, šta je to, bože? Gde si ti, brad? Ovde, aje. Aje. O, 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 manjiš ti. Aj, ja, zajebu sam se. Brate, žabe padaju na mene, jebem li vam krv? Jebre, izbacilo mi je sve po ekranu, brate, ništa ne vidim. Kako izključim ovo? Ne znam, brate. Čekaj, ja tebi izbacuje. Desni klik, brate, ne. Nemam ja to što imaš. Brate, otkrio si, otvorio si, izbacilo mi je... A rezolucija mi je ono, 100 puta 600, brate, preko cijelog ekrana, brate. Aj, vamo je. Čekaj, brate, a mi sad možemo... Koja fora s ovim? Šta smo mi to otvorili, brate, otključali? A sam da... Potrebao sam poprem na tebe, brate, pa da idem gore ovdje u ove zebanci, a? Gde, ovdje? Ne, ne. What? Wow, vidi ovdje gore može, e. Wow, vidi što je gore, e. Oh, oh. They're in trouble. Hahaha. Tu dobiješ ovaj mitraljez, brate. To, brate. Što ste napali, e? Čošak, e. Koliko ste napali, e? Čim te ostavim sekund, odmah te napadnu, brate. Vi koliko krvi ovde, e? Viš šta sam... Strašno, brate. Viš šta sam uradio, e? I puga, bre. I puga, ši puga. Idemo. Tako. Ups. Ame. Otvori da vrati se po health. Otvori, brate. Kako, brad? Jaa, ti si izaš. Jebi ga, brad. Jaa, gleda ovo. Pa dobro, glupi su izlaze samo s jedne strane, brad. Mislim, glupi su, pametni su, pametni. Dobri su, pametni su, lepi su. Znaš šta liče? Ups, krenuli su da izlaze kod mene, brad. Pa, i sa strane idu. Malo su nas zajebali, e. Da vam kad si rekao da su dobri i da su fini, brate, gotovo. Da, glupi su, glupi su, ipak su glupi. Pa, šta je ovo, pa, skočila jedna u mene, brate. A, još jedna. U, postoje zajebano, je. Postoje zajebano, a ja ušao sa ispod 50 health-a. A. Brat, 60 HP-a imam. Opa, 55 HP-a, brate, moram da se pomeram odavde pod hitu. Moramo da se krećemo, brate. Krećem se na njih, brate. Mamicu, brate. Ima još health-a, vi koliko imaju mamicu im jebem. Uuuu, fuck. Mislim, muuuu. Što ti gereš, brate? Dobre, da imam ovakav glas, brate, ne bi bio toliki blam kad slušam sam sebe. Brate, zamisli meni šta je. Ozbiljno, ti trulo kad slušaš. A boli me, kure, kako ti kažem, brate. Mislim, zamisli meni šta bi trebalo da bude, to ste joj da kaže. Uff, dobro je, brate. Uff, kad dođe ovako, brate, ovaj kaos, ono. We're in for a surprise. Brate, nemamo ništa pokupim, šta će se desi sad? Da mi se zatvore vrati pred nosa, brate, šta će se desi. Uff, vidi ga gde, brate, udari će me! Neće. Čujem nešto, ne. Gido, e! Ajde, samo sam municiju pokupio. Ti si lud, otvorila se vrat. Ne vez. Koliko krvi, e. A, blood and gore, brat. A to to, brate? Ali jesi, a? To je to, brate! Bitches, još jedna kratka misija. Još jedan quickie, brate. Šta? Ko je to rekao? Molim? Rekao je here comes trouble, brate. Jesi ti čuo to? Ne, brat. Oh. Pratite nas na Facebooku, Twitteru i Instagramu. Linkuju se u descriptionu, a lajkujte i komentarište i šerujte ovaj video zapis. Naš
I brate, i sa svojom bakom, obavezno ovo pokažite vašoj najboljoj drugarici jer nam ona treba u životu. I subscribe! Subscribe. Šta sam zaboravio, brate? A, da kažeš... Ne, subscribe nisam rekao. Ajde, vidimo se u sljedeći epizodi.